duše fudbala. Da li si probao novu aplikaciju Mozart? Veliki pozdrav poštovani slušalci, dobrodošli u novo izdanje podcasta iz Keca u dvojku koji sport klub sprovodi u delo sa dragim prijateljima iz kompanije Mozart. Danas sa mnom kao i uvek kolega Nikola Jančić, naredne nedelje se nećemo družiti sa njim s obzirom da je Nikola od sledeće nedelje na odmoru. Kako smo prošli prethodne nedelje na tiketima koje smo igrali? Pa ako gledamo generalno kao i uvek dobro, odnosno 60% smo imali pogođenih parova, ali nažalost tiket nismo prošli, zicari su nas upropastili, odnosno promašili smo dva na tom od 1000 dinara, Maribor je šokantno izgubio od Triglava u domaćem prvenstvu, moram da priznam da me i na ličnom tiketu za lep novac oborio Maribor. Stvarno sam bio ubeđen i šampioni su i dobro su krenuli u Ligi šampiona, pobedili su nakon tog poraza ponovo Valur, dobro Valur ne spada svakako u neku, pa dobro, ali svakako da je Valur ekipu kvalitetniji od Triglava. Vrlo verovatno, i onda jednostavno nekako sam mislio da će na tom talasu da započnu dobro i prvenstvo, međutim poprilično iznenađujuć poraz, pritom Maribor je doveo Kronaveteran, praktično najbolji igrač Olimpije, i doveo još jednog momka, sad ne znam iz koje ekipe, Rudija Požega, koji je bio drugi najbolji strelac prvenstva, dakle praktično kao Bayern su pokupili, oslabili su konkurenciju, doveli znači dvojicu jednih od najboljih igrača u šampionatu, i stvarno nisam mogao da pretpostavim da će izgubiti od Triglava i to kući, ali dobro, dobili su iz Viždutke, pratio sam meč, jer kažem, čekao sam i na mom tiketu, i stvarno baš iznenađenje, i sad treba juriti Maribor, oni će svakako pobeđivati u velikom. A dobro, vidjet ćemo, jedino šta može da ih ometa, bar u neko dogledno vreme, jesu utakmice u kvalifikacijama za Ligu šampiona, oni sada igraju protiv AIK-a naredne nedelje, imat ćemo i to nešto kasnije na tiketu, tako da moguće je da će možda na početku sezone da se ipak posvete samo tim kvalifikacijama, ali opet nakon poraza na startu sigurno će u drugom kolu ići da dobiju. Eto, Olimpija je, iako je kvota bila prilično dobra prošle nedelje na Olimpiju, 1.70 na gostovanju, dakle, rutinski dobila utakmicu sa 2:0. Mislim, bravo se zove ekipa, da. Ne kažem tebi bravo. Nema razloga meni da kažeš bravo, s obzirom da prošle nedelje nisam bio ni za B od bravo. To je kad ja neću da igram Visel Kobe Gogo 3+, nego igram dvojku na Visel koji vodi 70 minuta, i onda naravno ono o čemu pričam već dva meseca, ljudi imaju odbranu koja je najgora u univerzumu. Čovjek je promašio, trebao je da izbije loptu desni bek, promašio je loptu totalno, nakon toga su primili jedan gol, drugi gol su primili tako što je čovjek centrirao sa desne strane, lopta prošla pored tri igrača Visela, a jedan jedini napadač Šonana se izvukao na drugu stativu i stajao sam i ubacio loptu u gol, i treći gol mislim da je isto bila neka greška odbrane. Neverovatno, zaista za 9 minuta su ljudi primili 3 gola, što je nestvarno. I recimo Gamba Šimicu, meč gde je trebalo da bude gol 3+, završen je 1-0, i to jedva jedan gol je pao zato što je Gamba igrala bunker da zatvori najbolji igrača Šimicu, a kod kuće su igrali bunker, što gotovo ne rade nikada, ali eto, ovaj put su radili, tako da zato kažem, nisam ni za B od bravo. Eto, ko je gađao recimo dvojku na SIPG je prošao lako 3-0, kvota je bila 2, ali gol 3+ nije došao zato što je Jiangsu dobio crveni karton u 20. minutu, pa je meč završen 0-3, dakle došlo je 3+. I opet su dobili crveni, jel tako, sada u prvenstvenom mesu, u vanrednom kolu su opet, jer sam igrao gol 3+. Mislimo na Jiangsu. Na Jiangsu, da, igrao sam gol 3+, i 1-1 su igrali, jel tako, sa Henanom. Žao mi ovog tiketa od 100 dinara, to je bila odlična kvota, i stvarno je, sad dobro, relativno je reći, malo je falilo, ali 5 od 7 smo pogodili, i tu je, baš kao što se rekao, Šangaj dobio Jiangsu, odlična kvota. Zatim Dinamo Zagreb, Rijeka u Superkupu, ne umoljuju su i dalje modri za hrvatski. Tu sam se ispravio za ove promaše. Pa to, tu si dobro predložio sve, u suštini si ti sve pogodio, a ja sam promašio. Rosenborg je dobio Viking, i to poprilično ubedljivo. Univerzitatea Klinkeni, 3-2 na kraju. Kaže, 3-2. Ja sam dobro predvideo Chicago Cincinnati, bila je mala kvota na Keca, i
ne znam, Chicago je izuzetno nepredvidiva ekipa i eto, na kraju su izgubili od Cincinnatija, koji je najlošija ekipa maltene ove godine u MLS-u, ali sam igrao gol, gol, 3+, i bilo je 1-2. E sada dva para koja nisu došla, Mitjeland, Esbjerg, gol, gol, 3+, 1-0 za Mitjeland. Imamo ih ove nedelje na tiketu, baš ponovit ćemo, jer kod njih je stvarno retkost da vežu dve utakmice, a da ne dođe barem 3+, ajde, naravno i gol, gol u velikom broju situacija. I Zenit Tambov, iz keca u keci 3+, bilo je 2-1, dakle bio je 3+, na kraju došao je kec, ali nije prvo poluvreme bio kec, 0-0 je bilo. 0-0. I generalno uhvatili smo i Zenit i Spartak iz Moskve, koji su igrali protiv Novajlija u ligi, ali boga mi, mučili su se, eto, i Zenit tek u drugom poluvremenu slomio otpor Tambova. Spartak je na jedvite jade dobio Soči golom u sudijskoj nadoknadi vremena. I eto, promašili smo Spartu Prag na dva tiketa, i to na tiketima gde smo imali 4 od 6, dakle Sparta nas je koštala na 2. Dobro, jedan i od slušalaca prokomentarisao, naravno nakon utakmice, da ulaze sporije u šampionat, ali opet smo verovali da jednostavno moraju od starta da krenu dobro ako žele da prate Plzeň, koji je evo pobedio Sigmu. I Plzeň je uprkos tome što evo počinje i u Ligi šampiona, kod njih nema nebitnih utakmica i oni uvek marljivo skupljaju bodove u prvenstvu od početka. Sparta je izgubila od Slovačkog 2-0 kući, dakle ni gol nisu dali, i imali smo to, dakle, na tiketu od 1000 dinara kao keca, a na tiketu od 100 dinara iz keca u keci 3+, tako da smo to žestoko promašili, odnosno ja, ajde da ne pričam o množini, moj je predlog bio. Pa dobro, nema veze, sve je ovde zajednički tiket, naravno svako mora da obrazloži nešto što igra. Eto, igrali smo u Ravu, gol, gol, 3+, pričali smo u Ravi da je neka vrsta japanskog Lestera, 3-1 su izgubili tu utakmicu, rutinski je došlo, igrali smo na Kašimu dvojku, na kvotu koja je bila ogromna, bila je 2.35, 4-0 je dobila Kašima, mogli su 10 da daju Vegalti, bukvalno igraju, oni i Kawasaki Frontale su u izvanrednoj formi i treba ih sada juriti. Mali savet, Tokio, onako izbegavajte, ubio ih je Frontale prethodnog vikenda u derbiju kola, 3-0 i to kao gost, vrlo lako su došli do te pobede. Tokio je imao jednu šansu, dobro, protiv Kawasakija nije baš jednostavno stvoriti priliku, ali svakako da ekipa Frontalea igra jako dobro, a Tokio je u nekom padu. Čekaj, pa iako da li je moguće kada da utiče, izvini, odlazak ovog Takefuse Kuba u Real ili... Pa očigledno da je tu problem, ali problem kod japanskih klubova, eto da se nadovežem na tu priču od prošle nedelje što nas je jedan od slušalaca pitao, problem kod japanskih klubova je, recimo, prošle sezone Hirošima 60% šampionata bila prva. Imali su 10, 12, 15 bodova više i onda je usledio takav pad da nisu su dobili ni jednu utakmicu, mislim 13 kola. Nisu dobili nikog. Jednostavno, oni imaju neki sistem koji funkcioniše do određene tačke, igraju na isti način uvek. I kada to protivnici provale, jednostavno sledi pad. Nagoja je, recimo, u seriji od 5 poraza, oni su sa nekog drugog, trećeg mesta pali na 9. Ne mogu nikome gol da daju, a imaju Joa, imaju Gabriela Xaviera, imaju još neke Brazilce, imaju neke dobre japanske igrače, ali ne vredi. Jednostavno, oni igraju na isti način i to ne prolazi u Japanu. Taktički su Japanci dosta napredovali i onda takvi klubovi uglavnom dožive pad u nekom delu sezone. Zato je, recimo, Frontale, Kashima, na njih treba igrati uvek, jer oni igraju raznovrsno. Frontale uvek drži loptu, Kawasaki Frontale, za oni koji ne prate, uvek drže loptu, napadaju, dali su dva fantastična gola u prošlom kolu Tokiju iz takvih akcija i kombinacija gde jednostavno ne možete da se odbranite od toga. Ne postoji način da se odbraniti. Tako da mislim da je Tokio zreo da krene u pad, onako lagan, na neko treće, četvrto mesto, a da će se Frontale i Kashima na kraju boriti za titulu, jer Yokohama, koja je trenutno druga, jer ima utakmicu više u odnosu na ove, ne može da izdrži taj tempo. Da pređemo malo i na evropski fudbal, počinju još neke lige ovog vikenda, među njima je i šampionat Srbije u fudbalu, među njima je i šampionat Hrvatske, švajcarci takođe počinju, tako da dosta
novih parova će biti na vašim i na našim tiketima. Sve nam je lakše konačno da malo da, i sve pare. Više i sve više će biti ovaj parova u listi Mozart kladionice, tako da ćete imati sve veći izbor, tako da se potrudite da pronađete one prave parove. Kao što ste sad već navikli nekoliko nedelja unazad, kviz pitanje je da se razmisli u nastavku našeg podcasta. Pet timova, tačnije pet klubova je u Švajcarskoj osvajalo 10 i više puta šampionsku titulu, da nabrojite tih pet klubova, a ono teže pitanje je ko je najbolji strelac Švajcarske lige svih vremena, ali o tome ćemo nešto kasnije kada budemo stigli negde do našeg posljednjeg tiketa. Danas nećemo imati gosta u podcastu, s obzirom da je sezona godišnjih odmora uveliko u toku, veliki broj kolega nije tu, ali zbog toga ćemo imati jedan odvojeni tiket vezan za Ligu šampiona koja se igra naredne nedelje, dakle u pitanju je drugo kolo kvalifikacija, utorak i sreda, ali u svakom slučaju da krenemo od naših tiketa kao po običaju od onog koji je najsigurniji, trebalo bi da bude najsigurniji, tiket od 1000 dinara. I evo moj prvi predlog, da se nadovežem na one Japance i na onu priču o Kashimi Antlers. Kashima dočekuje Sagan, kvota je u ovom trenutku 1.60, mislim da Kec ne može da izostane, Sagan je pao ponovo na poslednje mesto na tabeli, ima 17 bodova, toliko imaju još dva kluba, ali Sagan ima najslabiju gol razliku, jako teško daju golove, a s obzirom da je trener Kashime promenio formaciju i igra sa nekoliko ofanzivnih vezista umesto sa klasičnim špicem, igraju Serginho i Shoma Doi napred, igraju neverovatno brzo. Dakle, zaista to je neverovatno, svi se ubacuju u kazneni prostor i to izgleda vrlo lepo, tako su dobili u prošlom kolu 4-0, bez obzira što je Sagan izvukao bod protiv Frontale, a u gostima 0-0, Kashima igra na drugačiji fazon od Kawasakija, dakle ne gradi lagano akcije, oni igraju brže, idu svim silama napred i od toga Sagan teško može da se odbrani, dakle kvota je 1.60, s obzirom da je Kashima u trci za šampionskom titulom, verujem da Kec ne može da izostane na ovom susretu. Pa ja bi opet odigrao na Rusi, opet protiv Tambova, dakle ekipe koja je ušla u Superligu Rusije ove sezone. Pričao sam u prošlom izdanju podcasta o njima. U suštini izgubili su u prvom kolu od aktuelnih šampiona, od Zenita 2-1. Vodio je Zenit 2-0, evo da se nadovežem na priču iz Keca u Kec. Zenit je, dakle 0-0 je bilo poluvreme, onda je Zenit dao dva gola u 46. i 48. minutu. Dakle, dva gola za 3 minuta na startu drugog poluvremena. Tambov je posle ublažio to u 71. ali jasno je bilo da Zenit pobeđuje. Lokomotiva je otvorila prvenstvo remijem protiv Rubina iz Kazanja 1-1, dobro, znamo da je Rubin izuzetno nezgodna ekipa, već godinama unazad, a ono što je me povuklo da igram, jer ipak je Lokomotiva dobra ekipa, pobedili su u Superkupu Zenit 3-2, tako da očigledno su već u formi na startu prvenstva. Kažem, nisu pobedili Rubin iz Kazanja i to kući, tako da bi sad već morali da iskoriste drugo vezano. Rubin je jako nezgodna ekipa, zadnjih 10 godina oni igraju toliko čvrsto da to nije realno uopšte, kada da igraš na njih niti protiv njih, to je za izbjegavanje u širokom luku. To je ruski Lester, evo da se nadoveže. Pa ne. Možeš ni da igraš na Rubin protiv Tambova, nije baš sigurno. Ne znaš da li će uspjeti da im daju gol, to je najveći problem sa njim. Tako da eto, Lokomotiva, Tambov moraju, eto, na početku prvenstva su dva puta odnosno drugi put, eto, igraju kući, morali bi već da uzmu tri boda kako bi se moglo reći da su dobro otvorili šampionat. Kvota 1.38, sasvim korektna za taj Kec, čini mi se, tako da eto.
moj drugi par za ovaj tiket od 1000 dinara, ako pogodimo, koji ide u humanitarne svrhe, Rijeka, Varaždin, Kec, 1.33 u ovom trenutku, da se ogradimo, da. Varaždin je tim koji je prvi put posle 2012. ušao uopšte u elitni rang takmičenja u Hrvatskoj. Rijeka je svesna da ako žele nekako da skinu Dinamo, mada mislim da je to zaista nemoguće, moraju da dobijaju sve ovakve utakmice, doveli su nekoliko igrača, vidjet ćemo kako će se oni uklopiti i koliko će im vremena trebati da se uklope. U svakom slučaju stigao je Iglesija, stigao je Čolak, stigao je Babić, tako da vidjet ćemo kako će sve to izgledati kada izađu na teren, ali svakako da Rijeka ima ulogu apsolutnog favorita protiv Varaždina. Oni su se sastali prošle godine u Kupu Hrvatske, Rijeka je kao gost slavila sa 2-1, kažem, to kako je bilo ranije i kako izgledalo, to je već nešto drugo, jer pre tog meča u Kupu prošle godine igrali su 2012. u Hrvatskoj nogometnoj ligi, bilo je 3-0 i 2-0 za Rijeku, ali to je, kažem, to je stvarno previše davno bilo već. Međuvremenu je Rijeka promenila i vlasnika i ozbiljnije klub. Neuporedivo ozbiljnije klub. Svakako su favoriti. Ali za kvotu 1.33, dakle nisu one kvote 1.10, 1.15, na 1.33 mislim da se isplati odigrati na Rijeku. Tako, i ako je prvo kolo, eto, da se ogradimo, moj naredni par je upravo još jedan meč iz lige koja tek počinje, Young Boys Servet. Šta reći za Young Boys, toliko su dominantno osvojili titulu prošle godine, odnosno prošle sezone, pa i pretprošle, tako da stvarno su sada oni koji malo dominiraju tim švajcarskim fudbalom nakon godina dominacije Bazela. Igraju sa Servetom, to je jedan, pa mogu ga nazvati velikanom sasvim sigurno, koji se posle dugog tavorenja u nižoj ligi, eto, vratio konačno u prvu ligu, zanimljivo, zamenio Grasshoppers, još jednog velikana koji je ispao, čini mi se, drugi put u istoriji tek da je Grasshoppers ispao iz najvišeg ranga takmičenja. Razmišljaj ti dalje o kviz pitanju. Tako, evo, možda sam malo pomogao, mada ja ću odgovarati pa ću videti da li znam svih pet baš da nabrojim. U svakom slučaju nema mnogo mudrovanja, Servet Novalje u ligi, Young Boys dobar, aktuelni šampion, otvara prvenstvo na svom terenu. Posljednji put su eto igrali 2013. tako da opet nije merodavno kao i u slučaju Rijeke i Varaždina. Ali eto, te 2013. Young Boys je slavio dva puta, ali nije bitno. Generalno, dobro, eto, u generalnoj probi pred šampionat pobedili su Crystal Palace. Ajde da kažemo, nije baš Palace na početku priprema, ali relativno. Ali opet, Crystal Palace, Premier Ligaš, 2-0 pobeđen, savladan. Znači, Young Boys opet ima dobru ekipu. Young Boys, nema tu šta. I eto, Kets proti Serveta, dobro plaća 1.35. Dakle, gledali smo sve te kvote preko 1.30. I eto, mislim da je to jedna sasvim korektna za početak prvenstva. I posljednji par koji ću ja dati za ovaj tiket je Kopenhagen, Orhus, kako god, trebalo bi da je Orhus, ako sam ja dobro zapamtio šta je rekao Vlada. 1.50 je Kets na Kopenhagen, koji je u prvom kolu uspeo nekako da pobedi, gubio 2-0, ali kvalitet je na kraju presudio, Win 2-1 i onda Dame Ndoje dva gola u drugom poluvremenu za pobedu Kopenhagena u gostima doduše, a protiv Orhusa sve to nekako godinama već unazad ide mnogo lakše. Dobili su neke prethodne utakmice, na poslednjih 20 utakmica nisu izgubili, prošle sezone su savladali Orhusa 4-2 kod kuće, bilo je 1-1 na poluvremenu, 0-1 je bilo na početku utakmice, ali to za Kopenhagen zaista nije ništa čudno. Poslednji mečevi između ovih rivala, kada je Kopenhagen domaćin, 4-2, 4-1, 4-0, 2-1, 2-0, 2-1. Dakle, niz pobjeda Kopenhagena, s obzirom da je kvota 1.50, zaista mislim da treba odigrati na Kopenhagen, bez obzira što sledi meč u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Međutim, rival Kopenhagenu je ekipa New Saintsa,
Tako da Kopenhagen to tako mora da dobije. Imaćemo ponovo Kopenhagen i na tom tiketu koji igramo samo Ligu šampiona. Dakle, Kopenhagen, Orhus, Kets, 1.50. Ja bih samo dodao, oni su se izvukli u prvom kolu, igrali smo dvojku, to malo pre to nismo spomenuli, protiv Odensea i gubili su 2-0, ali su preokrenuli i dobili 3-2. To je ono što kažeš, i 1-0 da gube, to njima nije ne, problem. Uopšte ne obraćaš pažnju i... od početka utakmice na sve, nego... I jurite, naravno, uvek na mečima Kopenhagena i 3+, pa i gol 3+, nije im uopšte strano da pobede 4-1, 4-2. Da, očuli ste posljednji rezultat Kopenhagena. Tako je. Evo, odmah da demantujem sam sebe, odnosno da sam vas lagao malo pre, sam rekao da su sve kvote na ovom tiketu 1.30, preko 1.30, zaboravio sam da je Malme Sirius 1.27. Dakle, tu je, ali slagao sam, priznajem. Tako da, ništa, Malme Sirius, u suštini Kets, Malme prvi na tabeli, 35 bodova, Sirius je 10 sa 17, Malme igrao derbi u prethodnom kolu protiv Jur Gordena i bilo je 1-1, iako su poveli, naravno na gostovanju. Da su dobili Jur Gorden, verujem da bi već ozbiljno, odnosno sigurno bi ozbiljno odmakli. Ovako je Ajk iskoristio da im priđe na 4 boda za ostatka, ali Malme igra dobro ove sezone. Pobedili su, ajde da spomenem, u prvom meču kvalifikacije za Ligu Evrope Balimenu sa Severne Irske, ali 7-0, dakle, bez popusta ikakvog. Danas, pošto mi snimamo ovu četvrtak, stalno to ponavljamo, oni već danas igraju revanš, ali svakako će proći dalje. Igraće, dakle, i naredne nedelje. Ne očekujemo veliko iznenađenje. Da, očekujemo da izgube 8-0. To je izvini, protiv... izvini, molim te, ja sam zaboravit ću ovo i to da pomenem vrlo vjerovatno dvomeč sa Burtalo Šerif. Da. Prethodne nedelje, zaista, to zaista smo moram... na tiketu kad pričamo o Ligi šampiona. Da, ali zaboravit ću za svaki slučaj, ovako je sigurnije... prvi meč Šerif sa Burtalo, kraj 0-3. Pritom smo imali to na tiketu da napomenem. To je jedan od dva ili tri para koji smo pali. Da. Pali smo Zvezdu, pali smo Šerif. To i pali smo još Sutjesku koji je izjednačila u 95. koji je na kraju izbacila, ali tome ćemo kasnije. I opet izjednačila u 93. 10. minut revanša u Gruziji sa Burtalo Šerif, dakle 10. minut je 0-3. Koja je verovatnoća za tako nešto? Kraj je bio 1-3, tako da je sa Burtalo na kraju prošao, ali fascinantno, kada već pričamo od 7-0 i šalimo se na taj račun, ali ovo je prosto neverovatno. Ali neverovatno su dali 3 gola za 10 minuta i onda im je jedan faktički falio za prolaz. Ajde, da sa Burtalo ne da više ni jedan od tog jednog i da oni pita ostane 3-1 na kraju. Ne znam šta da mislim, ali eto. Inače, na kraju ispalo da je ipak sve realno u Ligi šampiona došlo. Sem eto, Sućeska izbacila Slovan i ako računamo da je izbacio Ludogorec, ali ja sto rutinski smo izbegli na oba. Dobro, zato što Ludogorec više nije ono što je bio, ali to ćemo kasnije. Da. U svakom slučaju, meni je samo ovo sada prošlo kroz glavu, pa da ne bi zaboravio. Ništa, da završim Sirius Malme... Posljednja 4 meča Malme je pobedio i to sad vidite 1-0 do dušu u aprilu ove godine, dakle posljednji meč koji su igrali, ali pre toga 5-0, 4-0 i 4-0. Tako da, eto šta vam više treba, jure titulu, jači su, jedan to je to. Rutinski kec da, za kraj ovog tiketa od 1000 dinara, prelazimo na prvi tiket od 500 dinara, ja bih vezao, ako se slažeš, ove parove iz Azije, prvi par... Shandong protiv Shenzhena, Kets 1.35, Shandong je četvrti, manje više drži tu četvrtu poziciju, ali ima nekoliko klubova koji su tu na 4, 5, 6 bodova iza Shandonga i zbog toga ovaj tim mora da igra jako ozbiljno i naredne mečeve, daleko su od ove vodeće trojke, ali opet to četvrto mesto može da donosi plasman u Azijsku ligu šampiona. Neuporedivo kvalitetnije Shandong od Shenzhena koji se bori za opstanak, prvi je iznad crte sa 3 boda više od dve poslednje plasirane ekipe, Kets je 1.35, ako želite da pojačate, igrajte iz Ketsa u Ketsa, izbegnite golove, pošto Shandong ume nekada i da 3 gola, 4, ali često im se dešava da daju gol u prvih 10-15 minuta i onda da malo stanu, daju drugi na startu drugog poluvremena i onda mirno
privedu meč kraju. Ostajemo u Kini za drugi par, Guangzhou RNF protiv Guangzhou Evergrandea. Ne, nećemo da igramo golove, bar ne ovde. Ja ne želim to sada da uradim, jer zaista svake nedelje igramo to, ali kako da vam objasnim, RNF ima gol razliku nakon 18 utakmica, 37 datih i 40 primljenih golova. I trenutno su sedmi na tabeli. Guangzhou Evergrande je tim koji se bori za titulu, dobili su 4-1 Dalian u ovom vanrednom kolu, odigrali odlično, Paulinho je dao hat-trick, dvojka na Evergrande, 1.52, što je zaista korektna kvota, dakle 1.52 više nego zadovoljavajuće. Uglavnom dolazi veliki broj golova na ovim utakmicama. U prvom delu sezone nije došao 3+, došlo je 2-0, međutim, obratite pažnju sada na prethodne utakmice, 4-2 za Evergrande, 5-4 za RNDF, 7-2 za Evergrande, 4-2 za RNDF, 4-2 za RNDF, 2-2, 3-1, 2-2. Dakle, to su mečevi od 2016. od avgusta 2016. pa do sada. Dakle, jedan meč koji nije ušao u 4+, ušla su 2 u 7+, ušla su, pored ta 2, još 2 u 6+, tako da verujte mi, ja ću igrati sigurno na svojim tiketima, veliki broj golova, kvota na 5+, je 2.40, još je Elkeson došao ponovo u Evergrande, Zahavi već može da slavi titulu najboljeg strelca u ligi, 22 gola, drugi strelac lige je Graciano Pele, koji je dao 13, treći je Janik Ferreira Carrasco sa 11. Tako da, dvojka mislim da neće izostati, 3+, plusom da se pojača. Da se pojača sa 4+, čak, a kažem, za neki sistem 6+, ili 7+, slobodno stavite, verujem da neće biti baš prevelikih problema da to dođe, naročito što i odbrana Evergrandea nije toliko sigurna. Od Daliena su mogli da prime 5 golova, mogli su doduše da daju 10, ali to je sad već za neku drugu priču. I posljednji moj par za ovaj tiket od 500 dinara, kažem da vežem, pošto je već sve iz Azije, Cerezo Osaka protiv Vegalte Kec je 1.80, Cerezo je u izuzetno dobroj formi, Cerezo uz Frontale i Kashimu trenutno igra najbolje, trebalo im je dosta vremena da pronađu pravi ritam, da se pronađe prava formacija u ekipi Cereza, i kada su to uradili, evo već su šesti na tabeli, imaju 30 bodova, imaju neku šansu da se uključe u borbu za četvrto ili čak treće mesto na tabeli, u zavisnosti od neke forme, pre svega Tokija i Yokohame, tako da mislim da protiv ekipe Vegalte, koja igra vrlo slabo, ne mogu sebi da dozvole luksus da izgube bodove, 11 poraza Vegalta ove sezone, a kada se pogledaju prethodni mečevi, poslednja 3 Cerezo nije izgubio, dobio je u prvom delu sezone 2-0, prethodne sezone kod kuće su triumfovali protiv Vegalte sa 2:1, tako da, kažem, s obzirom na kvotu 1.80, da je manja kvota, sasvim sigurno da ne bih ni ja stavio na tiket, ali s obzirom da je kvota 1.80, mislim da vredi probati. Dobro, onda ću sada ja da vežem. Ja imam 4 meča na ovom tiketu od 500 dinara, jer je Lazar posle više utakmica izabrao na ovom drugom od 500 dinara, ali dobro, to nije ni bitno. Bitno je da pogodimo neki tiket, šta je čiji predlog, manje je bitno. I da vama pomognemo, naravno, da izaberete neke od ovih parova. Ponavljamo to još jednom, mi sastavimo tikete pola puta i mi stavimo neki par koji možda ne bi stavili, ali da popunimo, da imamo 6-7 parova na tiketu, svakako nekada bi mi stavili samo 4, ali eto, bitno je i vama da damo što više predloga, da možete da izaberete šta vam volje. Ništa, pričao sam malo pre o ruskoj ligi, dakle Soči Zenit, dvojka 1.60, mislim da je odlična kvota, pričao sam da je Zenit eto pobedio Tambov, u drugom poluvremenu su dodali gas, eto, za 3 minuta dali 2 gola na startu drugog. Soči je izgubio od Spartaka u Moskvi
golom u 93. minutu i nema tu šta da se pametuje, već smo pričali u prošlom izdanju, drugoligaš ušao u elitni rang, znaju obično u svim ligama te novajlje u ligi da krenu dobro jako, ali idu na šampiona. Zenit verujem da će iskoristiti taj povoljan raspored i da dobro otvori sezonu. Opet povuklo me, zaista jako dobra kvota, 1.60 na dvojku, tako da eto, time bi otvorio ove moje predloge. Zatim ponovo Hrvatska, Hajduk Split, Istra. Hajduk će verovatno proći u Ligi Evrope, pobedili su Gziru sa Malte 2-0 na Malti, večeras igraju revanš u Splitu, tako da su eto i u Evropi dobro započeli. Sa druge strane, Istra, nemamo naravno uvid u njihovu formu jer je ovo prvo kolo u sezoni, ali imamo uvid u prethodne godine i prethodne utakmice i to kaže da su evo u posljednjih 10 mečeva Hajduk ima isto toliko pobjeda protiv Istre. Prošle sezone, a evo ove godine, bilo je 4-1 za Hajduk i to u maju, pa 2-0, a generalno, dakle, i 3-1, 4-2, 5-1, 3-2, to su samo rezultati kada računamo 2018. i 2019. Dakle, Hajduk apsolutni favorit. Teško je pričati o tome da će Hajduk osvojiti titulu, nisu ni blizu, eto, već posljednjih sigurno 10 godina, čak i Rijeka osvojila jednu, a Hajduk nije, ali Dinamo je dominantan, Rijeka je jaka. Hajduk tu traži neko svoje mesto, pokušava da se vrati, ali dobro, Istru će verovatno pobediti na startu šampionata. Zatim imamo Göteborg, Eskilstuna, ja se nadam da sam dobro izgovorio njihovo ime. Göteborg je trenutno peti na tabeli, još uvek može da uhvati priključak za vodećim ekipama, ima 3 boda manje od Jurg Ordena koji je treći, a ima i utakmicu manje od Ajka i Malmea, tako da u teoriji kada bi pobedio tu taj zaostali meč bio bi na -6 u odnosu na Malme, što je relativno dobro, eto, nakon 15-16 odigranih utakmica. Ono što me naravno povuklo jeste što je Eskilstuna predposlednja sa 11 bodova, ali toliko ima i posljednje plasirani Falkenbergs, doduše i 14. Sundsvall, ali to je jako dobra opet kvota 1.52, kažem, Göteborg juri da ostane u vrhu i da se priključi toj vodećoj trojci. Igrali su 1-1 sa Falkenbergsom, dakle, u prethodnom kolu, dakle, protiv još jedne ekipe sa dna tabele, ali verujem da će sada pobediti na svom terenu Eskilstunu, koja je zanimljivo u prošlom kolu pobedila Kalmar 3-1, ali pre toga nisu imali, i to im je zapravo bila prva pobjeda, još od meča protiv baš Göteborga 31. marta, evo, verovali ili ne, od tog duela do ovog oni nisu imali trijumf. Dakle, vidjet ćemo, ne verujem da će opet Göteborg biti njihova srećna i luka, ali eto, dobro se plaća 1.52. i posljednji meč, Teplice Slavija Prag, češki šampionat. U prvom kolu je Slavija pobedila Zlin na gostovanju 1-0, Pribram Teplice je bilo 1-1. Opet su me tu me najviše povuklo opet taj njihov međusobni skor, a on kaže da su da je Slavija pobedila na posljednjih 5 mečeva 2-0, pa 2 puta 3-0 i 1-0 i 2-1, to je sve od 2017. znači evo posljednje 2 sezone, da tako kažem, u 5 mečeva 5 pobjeda Slavije, na posljednje 4 Teplice nisu dale ni jedan gol protiv njih. Tako da verujem da će Slavija još jedan trijumf zabeležiti na startu ove sezoni, to ponovo na gostovanju, eto, tako im se namestilo i za njih bi bilo dobro da isplivaju sa ta dva gostovanja sa maksimalnim učinkom. Da pređemo na naredni tiket od 500 dinara, ali pre toga samo jedna mala informacija. Dakle, u kladionici Mozart, Srbija specijal se zove igra, srpska košarkaška reprezentacija je počela pripreme za svetsko prvenstvo, a kaže ovako, Srbija osvaja medalju na svetskom prvenstvu u košarci, da 1.85, ovo ne
smatram da zaista niko od vas neće odigrati. Srbija osvaja zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u košarci, kvota je 15. Tako da, ko veruje u izabranike Saleta Đorđevića, slobodno neka se vrati do prve Mozart kladionice i odigra da će osvojiti zlatnu medalju. Oni koji su uvereni bar u bronzu ili srebro, s obzirom da smo se domogli finala već u nekoliko navrata, onda može da stavi da će osvojiti medalju na kvotu 1.85. Pa dobro, ja bih dodao samo, ajde, ne, ovo je tema, bukvalno ceo podcast možemo da posvetimo, ali eto, videli smo, Anthony Davis je već otkazao, ako još neki Amerikanac, sad je dobra kvota u ovom trenutku, to je bila poenta zašto sam hteo malo samo da započnem priču, 15 je jaka kvota, to je da stavite, eto, ajde, neću ni da predlažem, ali na 1000 dinara, 15.000, a ako Amerikancima još neko otkaže, dolazi se u situaciju kao u Indianapolisu. Srbija, vidimo, sa najjačim snagama i tada smo bili jaki, a Amerikanci sa ekipom gde ima dobrih igrača, ali gde može da se igra. Ako im otkaže još neko sa tog prvobitnog spiska, mislim tu na Hardena i ko je još bio tih zvezda, čini mi se Lillard, ajde sad. Da, ali nema, nije to, opet nije to ona selekcija. Ali već to nije, dakle nema Lebrona, nema Karija, tako je. Nemate Westbrooka, nema Durenta, naravno, Kyrie Irvinga i tako dalje, ne nabrojamo sada pola NBA lige, ali u svakom slučaju, e sada, to je kvotu 15. Da, e sad, to što je živo prvenstvo, što stvarno nikad ne smeš da otpišeš pance, pa Grci sad, eto, Kumbom, ni jedna ekipa, čak ni Amerikanci da im izađu, ne bi baš toliko bili uvereni, dobro, oni bi bili u stvari uvereni u pobedu, ali jednostavno, kad imate Janisa i ove dobre igrače iz Olimpijakosa i Panathinaikosa, svašta je moguće, ali dobro, u svakom slučaju na tu kvotu, pa vredi probati, što da ne, navijački u krajnju ruku. Naravno. Da se vratimo našim tiketima, dakle tiket od 500 dinara, moj prvi par, Tianjin Teda, Dalian, Gol 3+, plaća 1.70, Rafa Benitez je seo na klupu Daliana, deo poslednje informacije govore da je Rondon novi član njegove ekipe, poslednjih 5 vezanih mečeva je došlo u Gol 3+, tako da jasno vam je zbog čega ovaj par kao prvi par na novom tiketu od 500 dinara. Da nastavim s ovim Gol 3+, Visel Kobe i Yokohama, ovoga puta nemam nameru zaista da igram na Visel ili protiv Visela, kažem, gledam svake nedelje šta se dešava, 1.62 je ovoga puta Gol 3+, to je zato što napadački tandem Yokohama je u stanju da da 4 gola kome god, dva Brazilca igraju u napadu Yokohama, a Visel sa Davidom Viljom i Njestom i ostalima zaista je sposoban da postigne gol, a videli ste koliko već mogu da prime. I treći par vezan za Aziju je Chongqing, Shanghai SCPG dvojka, 1.42, traje ta trka u troje u borbi za šampionskom titulom. Kicks niko ne pravi zaista, ni Peking Guoan, ni Shanghai SCPG, ni Guangzhou Evergrande, tako da slobodno svake nedelje probajte da igrate na njih. Peking Guoan ove nedelje igra derbi protiv Jiangsua, Jiangsu će biti bez Palete koji je dobio crveni karton, tako da i to dvojka, pritome kvota ozbiljno dobra, kvota je oko 2, Guoan je čak i odmarao neke igrače, Jonathan Vieira tokom nedelje u derbiju, gradskom derbiju protiv Ren Hea izašao iz igre u prvom poluvremenu već, Niko Jenaris, nekadašnji igrač Arsenala, je presedeo 80 minuta na klupi i tako dalje i tako dalje. Dakle, negde su i oni spremali ekipu za ovaj meč koji sledi za vikend, ali svakako, eto, nisam hteo da igram na njih zbog kvote na ovom tiketu od 500 dinara, već sam odigrao na SIPG. Dobro, ajde da spomenemo, pošto počinje Ling Long Superliga, pa smo pronašli... Da ostanemo u Aziji. Da ostanemo u Aziji. Šalimo se. Pa ništa, sad lako je reći, igrajte na Zvezdu Partizan, mislim, u prvom kolu i male su kvote, ali ajde, da počnemo za početak jedan meč, Radnički Proletar Novi Sad, Kec. Vidjet ćemo šta će večeras uraditi Radnički protiv Flore u revanšu. Ja mislim da stvarno moraju da dobiju u revanšu ekipu iz, skromnu ekipu iz Estonije, da je stvarno, zaista su doživjeli šokantan poraz u prošlog četvrtka od Flore i da mislim da mogu i da pojure
pobedu 3-0 minimum koja bi ih vodila dalje. Videli smo Radnički da je igrao dobar fudbal prošle sezone, doduše otišao je Lalatović, došao Krunić, otišli su i neki nosioci igre, pre svega Pankov je otišao u Zvezdu i da ne nabrajam, Drinčić je otišao u Vojvodinu, ali došli su Mele Girka, treba sada to malo i da se ukomponuje, ali mislim da će dobiti Proleter, prošle godine su ih pobedili u sva tri meča, 3-1, 2-1, 3-2, dakle nije bilo baš glatko, ali je bilo sasvim korektno. Znate već da Radnički igra dobro u domaćem prvenstvu, imao je veliki niz pobjeda prošle sezone i verujem da će otvoriti to protiv Proletera na pravi način. Proleter je zaređao sa porazima u završnici prethodnog šampionata, ali dobro, završili su igrom slučaja u gornjih osam, pa su igrali protiv Partizana, Zvezde i ostalih, tako da Radnički Niš, kec u Nišu. čuveni kec u Niš. Sada Slovačka, jedan zanimljiv par, Pohronje, Slovan Bratislava. Igram na Slovan zato što stvarno je neverovatno su oni na kraju ispali od Sutjeske, uz svo uvažavanje i čak ja gotivim, ako tako može da se kaže, Pecu Rakojevića, trenera Sutjeske. Mislim da je on onaj jedan od poslednjih onih legendi trenerskih koji su na ovim prostorima ostali i stvarno igrali su i lep fudbal oni protiv Slovana, koji jeste objektivno kvalitetniji, ali eto, imaju Giljana na golu, Sutjeska, Piksi Kojašević i tako dalje. U svakom slučaju, dva gola u sudijskoj nadoknadi. Šta se desilo Slovanu, oni i ne znam, predlažem, ne znam s kim igraju sad u Ligi Evrope, ali predlažem, igrajte protiv Slovane, ne znam da li će oni oporaviti u Evropi, da li će im se igrati Liga Evrope posle ovakvog ispadanja u Ligi šampiona. U svakom slučaju, apsolutni su favoriti protiv Novajlije u Ligi Pohronja i moraju da se vade, što bi se reklo, i to je poenta zašto sam odigrao to. Nisu igrali mnogo u istoriji, tamo 2014. 15. su igrali u kupu, ali nebitno, u svakom slučaju mislim da tu nemam neku veliku dilemu da će Slovan dobiti, i kvota je korektna, 1.40. Evo, da ostanemo kod tih kvota 1.40, tačnije 1.42, par, prvo kolo Kupa Austrije, Parndorf Salzburg, 2+, prvo poluvreme. Ja mislim da ovo ne može da dođe jedino ako pola tima Salzburga ostane u Parndorfu, ali da kupuje nešto, pa bude gužva na kasama, pa ne budu stigli da dođu na utakmicu. Drugačije zaista ne vidim da ovo ne ode u 7+, s obzirom da je ono start sezone za nedelju dana u Austriji. Salzburg, šta reći, zaista ljudi igraju fantastičan fudbal, toliko su dominantni u Austriji ove godine, ne moraju više da igraju kvalifikacije, doneli su sami sebi dovoljno bodova da idu odmah u Ligu šampiona i mislim da ovo ide u sigurnih bar 5 ili 6+, a 2+, prvo polovreme, s obzirom da je kvota 1.42 onako pristojna, mislim da će to negde do 20. minuta već da dođe, sem ako baš Salzburg ne bude igrao sa nekim juniorskim sastavom i onako šetao po terenu. To je dakle tvoj par i moj poslednji, Midtjylland Nordsjælland, dansko prvenstvo. Rekoh da ćemo igrati na Midtjylland koji je u prethodnom kolu pobedio, ali samo 1-0 Esbjerg, tako da sada igramo protiv Nordsjællanda. Igramo opet, dakle, gol 3+, 1.75, ne bih smeo keca. Nordsjælland je važi za ekipu koja ima mlade igrače, koja proizvodi igrače, ba ih posle prodaje, ali oni su na startu šampionata pobedili Horsens na gostovanju 3-0. Ove godine, a prošle sezone, bilo je 2-1 za Midtjylland, igrali su 0-0, ali ta je utakmica onako upala među more utakmica, da vam sad ne nabrajam, koje su dolazile 3+, i gol 3+, ta 0-0 u martu onako odstupala od svakih šablona, pa se ja stvarno vodim time da će opet 10 utakmica da odigraju gol 3+, pa će naići takva neka, jer evo, pred te 0-0, bilo je 3-3, 1-4, 2-1, 1-2 i tako dalje, tako da savet, možda izbignite keca, ali gol 3+, je onako realno i mislim na dva puta ne može se desi Midtjyllandu da ne dođe 3+ na njihovoj utakmici. Hoćemo ovaj tiket od 100 dinara, što je za vikend, samo da pretrčimo, uslovno govoreći, s obzirom da smo već
poprilično odužili kao po starom dobrom običaju, ali nema veze. Consadole Shonan, prvi par za taj humanitarni tiket od 100 dinara, Kec 1.85, Consadole dobio tri posljednja meča protiv Shonana kod kuće i bez obzira što je Shonan dobio dva posljednja meča u ligi, dakle u prethodnih dve nedelje, kvota 1.85 je više nego dobra na Consadole, kome su se oporavili neki glavni igrači poput Tajland Anđanina, Son Krasina, Andersona Lopesa, Brazilca i tako dalje i tako dalje. Verujem da, da Consadole ovo može i mislim da mora čak da dobije. Drugi par koji bih odigrao je Sepsi FCSB. Steaua je dobila utakmicu u prvom kolu sa 4-3, potpuno neverovatan meč. Prošle sezone u onom onoj borbi za titulu Steaua je slavila kao gost protiv Sepsija sa 5-1. Drugi meč u toj u tom play-offu su dobili 2-0. Jeste Sepsi dobio prošle godine kod kuće Steaua 4-2 u tom delu regularne lige, međutim mislim da je DST ovo toliko kvalitetnija da će ovo rutinski rešiti u svoju korist. I još dva para što se mene tiče, Trnava Seret Kec 1.70 i Olimpija Domžale gol 3+. Razlog za par između Olimpije i Domžala, posljednja četiri meča 1-4-1-3 4-4-1-2, tako da nije onako siguran Kec, ali gol 3+, nešto poput Chicago Cincinnati što si ti gađao prethodne nedelje, ne bi se usudio da igram Keca, iako je kvota čak i manja nego na gol 3+, ali ovo mi je baš sigurno. Sada moja tri para, za početak ajde da kod golova smo Ufa Krasnodar 0-2, dakle ruska premijer liga, u prvom kolu Krasnodar izgubio od Ahmata iz Groznog 1-0 i dakle bilo je 0-2, a Ural je pobedio Ufu 3-2, to je za Ufu odmah da vam kažem neverovatno i za ruski fudbal generalno, 5 golova da dođe na meču. Ali ono što je mene povuklo jeste da su na posljednjih 6 utakmica igrali od 0-2, pritom rezultati 0-0, 0-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-1, ukupno da vas... 5 golova na 6 utakmica, dakle 0-1 za one da. Koji ne žele da rizikuju uopšte. I kažem, Ufa u prethodnom kolu 3-2, sad mora da dođe od 0-2, tako da je to prvi par. Zatim Sion Basel, kreće švajcarski šampionat, ne mogu sada pričam o nekoj formi, ali mogu da pričam o tome da je Basel jača ekipa, da je prošle godine pobeđivao Sion redovno, eto 3-0 u poslednjem meču koji su igrali u aprilu, bilo je na gostovanju protiv Siona i ne pamtim čak ni, ne pamti se ni kad je Sion pobedio za Basel, verovali ili ne. Poslednjih oko 15 mečeva nema pobedu Sion, tek su ih 2015. na penale dobili. Da, s obzirom da oni igraju 4 puta godišnje. Tako je, minimum, da. Zato i kažem, tako je. Od 2015. odigrali nekih 15 mečeva i sve pobede Bazela, tako da je to jedna dvojka sasvim korektna, a za 1.85 i tu tradiciju više nego dobro, pritom Bazel će opet pokušati da skine Young Boys sa trona, to budite ubeđeni, tako da će morati od starta jako da krenu. I poslednji par, evo igram i još jednog ruskog velikana, dakle i Zenit i Lokomotiva i sada CSKA koji igra protiv Orenburga. Loše su otvorili sezonu, izgubili od krila Sovjetov 2-0, Armejci moraju da se vade protiv Orenburga koji je izgubio takođe u prvom kolu od Rostova. Zanimljivo, prošle godine ih je pobedio Orenburg 3-2 u Moskvi, ali mislim da je to bilo samo, to je bio jedan izuzetak jer je još prethodna tri međusobna njihova duela u istoriji CSKA rešio svoju korist, tako da igram na Moskovljane Keca i opet sasvim korektna kvota za tako nešto. S obzirom da smo završili s ovim tiketima koji su vezani za vikend, da se vratimo kvizu koje je pratio podcast od početka. Pitanje je koji klubovi su u Švajcarskoj osvajali titulu više od 10 puta. S obzirom da si ti igrao dva para iz Švajcarske lige, dakle Young Boys Servet Kec i Sion Basel dvojku, da čujemo tvoj predlog za ovih 5 klubova. Pazi, siguran sam, dakle, u Basel dobro, Young Boys takođe i Grasshoppers, to je sigurno, pretpostavljam Cirih, ipak je veliki klub, a peti ići ću na St. Gallen.
4 od 4 si imao, ali 5 od 5 nemaš. Ne, znači poslednji šut onaj u penal seriji. Servet je osvojio 17 titula, poslednju je osvojio pre 20 godina, 1999. Ja sam kažem, su oni velikan, ali... Da. Da. Grasshoppers ima najviše titula, 27, i dalje, dakle najviše, sad su ispali u drugu ligu kao što smo rekli. Basel ima 20, Servet 17, Young Boys ima 13, Cirih ima 12 osvojenih titula. I sada ono trik pitanje, ako se niste poslužili Google pretraživačem ili nekim drugim, ko je najbolji strelac u istoriji švajcarskog prvenstva? Razmišljao sam malo čas, tako da neću sada oduzimam vreme, reći ću Hakan Jakin. Nešto mi je on u glavi. Blizu. Jer je dugo igrao za Basel. Nije, da. nije drugi je. Drugi najbolji strelac ikada je Hakan Jakin, čuveni Hakan Jakin. Međutim, najbolji strelac lige svih vremena je Georges Bergy, čovjek koji je dao 161 gol u švajcarskoj ligi, 21 više od Jakina, a igrao je za Young Boys, Sion i za Lozano. Inače, s obzirom na učinak u ligi, reklo bi se onako, igrao je čovjek i za reprezentaciju 54 puta i dao je samo 12 golova za reprezentaciju. Dobro, ali nije znači švajcarski Dejan Osmanović, već ovo je već ozbiljno igrao je čovjek i za reprezentaciju, nije igrao ni za male klubove. Tu. Eto, tako da eto, još... Za malo, ovo me je za jaki nakrivo. Još dodatnih bespotrebnih informacija. šalu na stranu, da se vratimo tiketima, imamo posljednji tiket, još za 100 dinara igramo Ligu šampiona koja se igra utorak i sredu. To čak zajednički nećemo da delimo Lazarevo moje, nego eto. Ovako ćemo da iščitamo jedan po jedan par. Sabortalo dočekuje Dinamo iz Zagreba, kvota na dvojku, čisto je 1.35, ali s obzirom da igramo na 100 dinara, pojačat ćemo, igrat ćemo iz 2 u 2 na Dinamo. Ako im je Šerif dao 3 gola za 10 3. minuta na gostovanju, Dinamo nek da 1 i samo da prođe. Više nego dovoljno. Ferencvaros Valeta, opet ista teorija, 1.30 je kec. Naravno, vi koji igrate zicere na veći ulog slobodno. Upravo zato i govorimo kvote koje su znači, dakle, da. na čist čak čist su to fix. Fine kvote, ja stvarno ne vidim da sa Burtolo možda priđe Dinamo ili Valeta Ferencvarošu. Da imamo podcast i ponedeljkom, ovo bi bio tiket za 1000 dinara sam, u fiksu, tako bez da, poslednjeg para, dakle. Mađari su izbacili do gore, igraju dobro, vodi ih Sergij Rebrov, legendani Ukrajinac koji je u tandemu sa Ševčenkom rešetao. Tako da, eto, iz keca u kec Ferencvaros Valeta. Ovo gde nećemo pojačavati, The New Saints Kopenhagen, čista dvojka, 1.40, više nego zadovoljavajuće, mada bi tu trebalo da bude čak i dvojka i 3+, ali ajde da ne komplikujemo previše. I da ne preterujemo, ajde da dođe barem. Sućeska Apoel dvojka, 1.55, rekao stvarno ima gajim simpatije prema tom klubu, ali provukli su se, iskreno govoreći, protiv Slovana, dali 2 gola u 90 nekome, sad možemo pričati da su i zaslužili nekom svojom igrom i stavom, da su apsolutno zaslužili sigurno, to izjednačenje, ali eto, Apoel, vidjet ćemo, i Vujadin Savić ih je pojačao, da li će igrati, to je sad pitanje. I dao je gol već na prvoj utakmici, verujem da će igrati. Tako da, eto, dvojka, 1.55, a opet i neka pobedi Sućeska, ne bi nam bilo žao, ali ajde onako da gledamo igrački ili logički da je to dvojka na Kiprane. Crvena zvezda Helsinki, ovo nije navijački zaista, kec 1.35, ali eto da pojačamo baš kao što smo pojačali Ferencvaroš i Dinamo, iz keca u keca. Zvezda je odigrala protiv Suduve dobru utakmicu, na kraju je čak ispalo komplikovano, mada je trebalo da bude 5-0 do tog 90. minuta kada je Zvezda primila gol. Helsinki je prodao jednog od najboljih igrača, jednog od najboljih finskih igrača u ligi u ovom trenutku. Dakle, oni su dva praktično ključna igrača prodali u poslednje dve nedelje i ne verujem da sa nekim ogromnim ambicijama uopšte dolaze na stadion Rajko Mitić, tako da Zvezda ovo mora da reši u svoju korist. A poslednja dva para su malo veće kvote, eto, da pojačamo na tiketu, mada je po meni par PSV, Basel, Kec, 1.75, sigurica, da tako kažem, jer jednostavno Basel, koliko god je nekada pre par godina predstavljao ozbiljnu silu, čak i u ovim evropskim okvirima, ne silu, već tim koji može da iznenadi bilo koga, sada
ta ekipa nije jednostavno više toliko kvalitetna. PSV jeste pustio Luka De Jonga, ali opet PSV ima nekolicinu jako talentovanih mladih igrača. Bergwijn još uvek nije otišao, Irving Lozano još uvek nije otišao, tako da Kec 1.75. Sasvim korektan. I Maribor Ajk, gol 3+, taj čuveni Maribor koji nam je oborio tikete za vikend. Dobro, lagano su izbacili Valur, sada ide ono pravo, sada Ajk koji se mučio, izbacio je Ararat iz Jermenije, tek triumfom u revanšu 3-1 izgubio Jermeniju. I to u drugom polovremenu je Gutom dao dva gola, da. I jedva su dali taj treći. Tako je, tako da nisu baš, to je možda onako, ne smem, ali KCX ne bi trebao Maribor da izgubi to kući, ali ne smemo te s time da se igramo, ali mislimo da je gol 3+, Mariborova odbrana nije blistala protiv Triglava. Ajk, eto, igra često utakmice u gol 3+, i kvota, ono što je presudilo da stavimo na tiket, 2.75, a ne da vredi probati, nego čak deluje onako poprilično izvesno, mada šta je izvesno na golove, ali eto, vredi probati za gol 3+, svakako. To je bio poslednji predlog za naše tikete ove nedelje i evo, ja moram za kraj samo jedan bizaran par iz sasvim naravno drugog razloga, da bude iz Keca u dvojku. Hermanstad Gaz Metan iz Keca u dvojku. Sada verovatno većina vas sedi i kaže šta radi ovaj čovjek i o čemu on priča. Evo samo kratkog objašnjenja, ovo je šala, ništa više od toga. Na utakmici, tačnije posle utakmice koju je igrao Hermanstad, uprava kluba je shvatila da ima previše igrača na raspolaganju. Sportski direktor je trebalo da kaže jednom od igrača da je prekobrojan i da može da ide, i kada mu je to rekao i rekao da će mu pomoći da nađe novi klub, ovaj ga je nokautirao. Tako da, iz Keca u dvojku, eto, jer jednostavno možda će neko nekoga udariti na poluvremenu jer mu nije dodao loptu i onda će nastati totalni haos što će Gaz Metan iskoristiti, preokrenuti i doći do pobede. U prvom kolu su imali goleade i jedni i drugi, iako u 90% slučajeva igraju utakmice sa malim brojem golova, šalu na stranu, ali u svakom slučaju, eto, zanimljivost jedna vezana za rumunski futbol. Počet ću da nam bude standardna rubrika apsurdi rumunskog futbola. Imali smo prošle nedelje Bekalija koji je imao svašta da kaže na temu ženskog futbola, evo sad ovo, pa budite uz nas da vidimo šta će biti naredno vikenda. Doduše, tad će se Lazar družiti sa vama, ja idem malo da odmorim. Hvala još jednom na slušanju, pa se čujemo naredne nedelje. Prijatno! Prijatno! Više futbala! Da li si probao novu aplikaciju Mozart?